Vaspitanje dece nije nimalo lak zadatak. To znaju svi roditelji, ali često imaju dilemu. Treba li kažnjavati dete i na koji način? Kažnjavanje dece je emotivna tema za mnoge mame i tate. Kada kazniti dete i gde povući granicu da se u tome ne pretera? O tome razgovaramo u našoj fokus grupi. Ali pre razgovora sa gostima da pogledamo anketu. Da li kažnjavate vašu decu? Pa retko. Više je otac zadužen za kažnjavanje, ali ni on, više rečima, objašnjavanjem, upućivanjem kako sledeći put treba učiniti, šta raditi. Pa razgovorom, ali u principu razgovor nije kažnjavanje. Moram da priznam da više se opredeljujemo na razgovor i na priču. Pa najbolje je kad ne pustite napolje. To im je najgore. Zašto ste se kažnjavali decu? Pa, jo, to je bilo jako davno. Pa, recimo, za neku štetu koja je uglavnom učinjena šteta drugome ili ako je u nekoj koškanju ili igri neko povređen, ali više za nepažnju da bi ta pažnja prerasla u pažnju, recimo, za budućnost. Dete, moraš da kazniš tako, ali da ga ne poniziš. Jel batina iz raja izašla? Pa, tako se kaže. Nekad mora da se pribegne, ali ne batina kao batina, nego to su neka mala kažnjavanja, fizička, ali mala, sitna, jer nekad ne možeš da mu dokažeš. Batina ne pomaže mnogo. Gore je kad ga vi psihički kaznite, primjer da ne ide napolje ili za nešto, nego batine. Batine to je trenutno ide dalje. Moji gosti danas su Branka Tišma, školski psiholog, Ivana Vana Stanisaljević, vaspitač, a sa nama je dr. Oliver Vidović, dečiji psihijatar. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Hajde za početak, treba li kažnjavati dete? Pa hajmo. Pa ja bih pre uvela ovaj termin zabrane i time-out metode koju mi koristimo u vrtiću. Pretpostavljam da me pitate kako radimo u vrtiću. Naravno. Jer se lično meni i mojim kolegama s kojima imam blisku saradnju ni ne dopada izraz kažnjavanje. Ali svakako da sve što izlazi iz okvira prihvatljivog ponašanja treba da snosi određenu sankciju. Ja mogu da vam dam primjer kako mi to radimo, a za početak da kažem da, dete treba da snosi posljedice za svoje ponašanje i da se jasno zna i postavi zabrana i granice. Pričat ćemo o tim primjerima. Doktore, vi... Pa, znate kako, prvo mislim da je važno da postoje pravila i da ta pravila moraju biti srazmerna uzrastu deteta, situaciji i drugo, da pravila obuhvataju sve. Znači, ne ono klasično ti radi kako ti ja kažem, a ne kako ja radim, što je isto dosta loša varijanta. E, u tim pravilima postoje i nagrade i kazne. Kazne idu za ono što je iskakanje iz pravila i bitno je da su dosledne i srazmerne. Prema tome, kao što život, kao što u nekoj dobi već socijalizacije gde dete kroči u vrtić, ima šta se sme, šta se ne sme i šta se dešava kada neko uradi nešto što se ne sme ili eventualno ne radi ono što treba. Tako isto i kod kuće to mora da se uvodi, ali je bitno jako da je srazmerno tome šta je u pitanju. Znači, kažnjavanje je deo obrasca ponašanja za sve ljude i logično je da jedan deo se odnosi i na decu, ali ne može biti nikad samo kažnjavanje, postoji i nagrađivanje, ali je jako važno da se shvate pravila, jer pravila su neka mera neophodna za život u društvu. Kad ne živiš sam, moraš imati jednu meru gde je granica u odnosu prema drugima i drugih prema tebi i to je važno ispoštovati, odnosno šta se dešava kada se ne ispoštuje, isto tako i nagrada. I ne svodi se sve na kažnjavanje, ali je to jedna u nizu akcija koja puno pomaže socijalizaciji dece. Juče smo razgovarali baš za ovim stolom o tome kada treba i kako nagrađivati decu. Namerno smo odvojili te dve teme. Evo, sada smo čuli od doktora zašto je važno to pravilo da se poštuje. Šta još dobijamo tim, da kažemo, kažnjavanjem dece ili sankcijem ili kako već? Da. Mislim, pošto je kažnjavanje zabranjeno, mi pribjegavamo ovdje podrazumevamo ne fizičko. Podrazumevamo raznim drugim terminima koji zapravo znače zabranu, znače postavljanje granice, znače poštovanje pravila. I zapravo ono što
isto tako jeste deo celog tog sistema, jeste da je to deo vaspitnog procesa i da je to deo nekog građenja odnosa između odraslih i dece i uspostavljanje nekih jasnih kriterijuma u tom njihovom odnosu. I valja znati kad kažnjavamo decu, odnosno kad postavljamo granice. Kad su mali, onda kad ugrožavaju svoj život. Kad su malo veći, kad ugrožavaju neke druge sisteme. Ali uvek najpre stavljamo granice onda kad mislimo da nam je dete ugroženo ili da će biti ugroženo zbog nečega. Ajde da čujemo neki primer kada bi bilo dobro, tako da kažemo, kazniti dete. Evo, na primer, vi u vrtiću. Kako to činite i kada? U kojim situacijama? Pa isto bih, kao što je gospođa rekla, se pozvala isključivo i uvek ponavljam na pravila. Postoje jasna pravila ponašanja. Ako se prekrši neko od naših pravila... Na primer? Evo, na primer, juče je dečak bojio flomasterom po stolu. Mogla sam da imam reakciju, prestani to da radiš, to ne smeš da radiš. Mislila sam da je bolje da mu priđem i da ga pitam, sećaš li se gde bojimo? On je rekao, u svesci. Gde je još? On je rekao, u bojanci. Gde si ti bojio? Po stolu. Je li to u redu što si uradio? Ne, šta možeš da uradiš? Mogu da obrišem sto. Da je on odbio to, i on je juče bio saradljiv, bio raspoložen za saradnju, jer se kod nas stvarno jasna pravila znaju. Ali da je dete odbilo, e pa sledeći put ne bi dobilo bojice. Znači, to bi već bila neka vrsta zabrane i uskraćivanja za njegovo ponašanje koje nije bilo prihvatljivo. Dala sam najbanalniji primjer koji se tiče bojanja. Ako se dođe do fizičkog obračunavanja ili do zadirkivanja u grupi, takođe pribegavam tome da tada pokušavam prvenstveno da razgovaram sa njima, a ako ni to ne pomaže, mi onda imamo stolicu za razmišljanje, ispred koje stoji jedan veliki znak pitanja i obavezno detetu damo nešto čime bi se zanimalo, da bi držalo u rukama nešto, da bi taktilno neki kontakt imalo, da se ne osjeća previše izopšteno iz grupe, a da bi imalo dovoljno vremena da razmisli, jer sve drugo nam nije dalo rezultata. Dete tada ostaje u toj stolici onoliko godina koliko ima, to je maksimum, odnosno 2-3 minute, a trenutno radim sa uzrastom od 4,5 do 5 godina. To su neke naše metode koje, verovali ili ne, daju rezultate. Daju rezultate. Da. Najčešće, doktore, čini mi se, roditelji pribegavaju tim tehnikama, sad ću da ti zabranim, ne dam ti telefon, na primjer ako su stariji, ili ne dam ti slatkiše posle ručka, neću ti dati ovo ili ono. Koliko ta mera zabranjivanja, ovdje smo čuli dečak, na primjer, neće dobiti da nije poslušao, da nije bio saradio sledeći put, bojice. Koliko je ta metoda, da kažemo, dobra i kada je treba primjenjivati? Pa, ovdje smo vrlo, vrlo jasno čuli u odnosu na ovaj televizijski prilog koji smo mi malo komentarisali, da je, postoje svi elementi, znači postoji jasno pravilo, postoji to da svi unutar tog pravila imaju aktivnost, a dečak je iskočio i onda je bio pristup prvo da se vrati u okvir, da se proveri koliko on vidi i raspoznaje šta radi i, što je najvažnije, reparacija, znači on je popravio štetu. To je malo pre bilo u prilogu da kad učini štetu ide kazna. Ne, ide popravka štete, a kazna ide za srazmerno onome što je prekršaj. Ovo sada što vi govorite odnosi se najčešće na preadolescente, adolescente, odnosno tinejdžere, kojima se oduzima nešto što im je milo i drago, najčešće kao neka reakcija. Sad je to opet vrlo važan kontekst. Da li je to opet u vidu nečega što je stepenovano. Ako neko treći put napravio ozbiljan prekršaj ili nije ispoštovao ono što je bio dogovor, onda mu se oduzme mobilni telefon na nedelju dana i nema pristupa, recimo, kompjuteru ili internetu, tabletu, čemu već, jer treba da zna da je to bilo predviđeno i da je bio u prilici da to popravi. Ako izdrži to na taj način sa korektnim ponašanjem, onda to može da se vrati. Znači, smisao je da se prepozna u ponašanju ono što funkcioniše. Pazite, deca imaju potrebu za pravilima. Čim počnu da igraju kolektivne igre, oni žele da znaju pravila. Mora da bude sudija. Da li je bio out, da li je bio enac, da li je dotakao rukom, a ne sme, da li je dotakao nogom, a ne sme, da li je lopta odbila se, pogodila. To žele da znaju odmah. Imaju svoju potrebu, ne našu. Tako isto i u životu. Znači, ako je faul, penal, on ima pravo na slobodna bacanja i dolazi do kažnjavanja. Znači, treba deci, nema kažnjavanja, a vamo u fudbalu gledate kako ih kažnjavaju i kako se stvari rešavaju na taj način. Znači, nemoguće je to istrgnuti iz života. Samo je bitno da je srazmerno
I šta je bitno? Bitno je da je deo nečega što važi, što je proverljivo i za dete i za odrasloga. Ne, danas sam ljut pa ću ti oduzeti na mobilni, na dok ti ja ne kažem, a sutra sam dobro raspoložen pa ti vratim taj oduzeti i onda sam poništio sav značaj vaspitni toga što sam učinio. A do kog, da kažemo, uzrasta kazna ima smisla? Znate kako, zavisno od toga, kazna mora da bude primerena uzrastu i kontekstu u kome se dogodila. A do kog uzrasta više ne važi? Od koliko godina? Pa da vam kažem, mi i kao zaposleni doživljavamo neke kazne, znači ili neke sankcije ili neko moramo da poštujemo pravila. Znači to je nešto sa čim krećemo u život. Da, ali govorimo o deci sada. Znači dogod odrastaju, dogod su sa nama i dogod su zavisna u većoj meri od nas. Imamo te sisteme gde moramo da postavljamo granice. I tu je jako bitna doslednost. Doslednost u odnosu na svu decu na koju se to odnosi, bilo da je to u porodici, bilo da je to u instituciji koja se bavi decom. I doslednost u različitim situacijama isto pravilo. Pa tako ako odlazak na spavanje je uvek problem. Ali ako sam ja danas dobro raspoložen, dete može duže da ostane. Ali ako ja nisam dobro, onda će mnogo kraće nego od onoga što je uobičajen dogovor. Znači, roditelj mora i odrasli uopšte, mora da bude dosledan u tom nekom poštovanju tih pravila koje je sam postavio. I ono što je problem kako kažnjavati decu, kako definisati te, jer vi nemate jasan sistem vrednosti u društvu u kome se nalazimo. Svaka porodica ima svoj neki sistem, svaka ustanova koja se bavi decom, ima svoj sistem vrednosti u kojem pokušava da nađe šta je optimalno dobro za razvoj deteta, da se negde ne uguši. Vi sad imate njegovi kapaciteti da se ne... Mi sad imamo u praksi situaciju da dete bude dosledno kažnjeno oduzimanjem mobilnog telefona za tu i tu situaciju na 7 dana. Koje su to situacije najčešće u praksi? To su različite situacije. Nije napisalo domaći rad, pa ste vi to, roditelj je to saznao, pa ili nije završio nešto kod kuće, što mu je bila obaveza. Znači, vrlo različite su situacije. Dete nije poslušalo, nije uradilo ono što se od njega očekuje. Kažnjeno je oduzimanjem mobilnog telefona ili odlaska na internet. Ali ja dobijem u septembru dete sa kojim razgovaram, napravilo je nešto što udarilo je druga i sad razgovaram i kažem kako ćemo sad roditeljima da sledite. Kao, nemojte, molim vas, ja sam kažnjen do kraja školske godine. Nemam telefon, uskraćeno mi je. Pa kad si preuspeo dete? Roditelji često, a i odrasli to inače često rade, vezuju kaznu na kaznu, pa se nadovezuje. To je loše? Jedna na drugo, naravno da je loše. Jer onda imate dete koje je kažnjeno do kraja školske godine ili na 5 meseci ili na 3 meseca za nešto do čega je njemu realno stalo i preko čega ga zapravo ucenjujemo. A u čemu je to onda greška? Što onda to dovodi kod deteta? Što uzrokuje kod deteta? Odustajanje od želja. Naprimjer, ja već imam situacije u kojima vrlo često deca kažu, dobro, ne, nije ni važno. Nije ni važno, do tog stadija su došli. Dođu do tog. Ili recimo uskrate se odlazak na sport, što je deci jako važan deo odrastanja. Nije važno. Ajde vidimo, da razgovaramo, promenio si ponašanje u školi, neke stvari su se promenile, ajde da zovemo da vidimo. Pa kaže, pa vi ćete meni skratiti ovo za mesec, ali ono, mislim, ali one druge stvari ne mora. Izgubite kontakt sa detetom i izgubite mogućnost da koristite bilo nagrađivanje, bilo kažnjavanje. I tu treba biti vrlo fleksibilan i ja sad već savjetujem roditeljima na kraće kazne, dok dete ne uradi ono što ste očekivali od njega. A deci govorimo o osvajanju slobode. Kad uradite to, kad završite taj domaći, onda ste slobodni. Osvajajte tu slobodu, nemojte da bivate kažnjeni. Mislim, prosto tu negdje... Tako da gledamo se. Razgovori su isto jako važni, ali ne oni dugi razgovori... Što doktor kaže, kao kinesko mučenje, 4 sata priča. To je nova vrsta maltretiranja. Mislim, i ponižavanja deteta, gde dete, ako sluša, strašno je ugroženo, a vrlo često... Isključi se, pa nas ne sluša. Malo pre smo razgovarali o, da kažemo, kako kazimo decu koje nas mogu razumeti i koji su saradljiva. Šta je sa onom decom do 3. ili 4. godine gde negde oni ne znaju šta su pravila? Oni ne znaju da li on treba da crta po stolu, da li sme ili ne sme prst utičnicu da gurne i tako, to je kada je ugrožen njegov život. Ovo što kažete, prvo i kaznimo, kada je ugrožavao i svoj život, kasnije druge živote. Kako onda postupiti u tim situacijama? Pa ja bih, evo, kad nama dođe mlađa grupa, znači mi dobijemo grupu iz jaslica,
kojoj stvarno to uglavnom jeste nepoznanica, ali pod preduslovom da su i roditelji razgovarali, to jest radili na tome i da su i vaspitači u prethodnoj grupi. Znači, vi postavljate pravila. Poznato je, ne znam da li ćete složiti sa mnom, prve zabrane se stvaraju do treće godine. Znači, tako da... Počne sa godinu dana. Da, znači, već sa tri treba dete jasno da zna šta je zabrana. Tako da ako dete krene prema štekeru, prvo bilo bi logično da preduzmemo sve što možemo da zaštitimo. Dobro, to je jasno. A onda svaki put da ga vraćamo. Mislim, to je ne. Jedno važno ne. Usto ide jedno važno i znači ne. Izvinjam se, da. Mislila je da kaže da to tako ne treba. Ne. Ali slažete se da se ne kažemo ne, nego ne. Ne. E, to. Jednom jasno i uopšte kad govorimo o kaznama, one moraju da budu jasno definisane. To su kratke rečenice. To su rečenice koje ne dozvoljavaju drugačija tumačenja. Ali često nas pokušavaju da roditelji ne ostanu dosledni. Pa počinju da nas se, pogotovo mlađe dece, manje dece. To se odnosno ne odmah da bude kongruentno. Znači, nije pitanje da vi iz kuhinje kažete ne, nešto na pamet, nego da ste tu kod malog deteta, da ono vidi vaš govor tela, izraz lica i da je to potpuno kongruentno. Ako je to ne, to je ne. Jer ako i dalje vas gleda i smeje se vragolasto, vi uzmete za ruku i odnesete ga odatle. Znači, delujete na određen način koji jasno pokazuje u skladu sa ovim. I ne smeš da priđeš i moraš da ostaneš. I pokažemo detetu da ako smo rekli da će da ostane vam u drugoj sobi, ostaće i neće prilaziti tamo. Znači, to je kongruentno. Ako se bude vraćao nekoliko puta... Isto ćemo to ponavljati više puta. Zato što će biti jasno da taj deo mora tako biti. Znači, to se ugrađuje. Da vam kažem, socijalizacija dece počinje sa navikavanjem na nošu, sa navikavanjem na čistoću. I to se radi u još ranijoj dobi i predstavlja te prelaze da dete možda pređe u grupu iz jaslica i tako dalje. I isto tako civilizacija deluje i kod kuće. I to jeste, jer to daje detetu kontrolu. Znači, kontrola koju je usvojilo ceo svet čovečanstvo sada se pojavljuje kod deteta i ono se pridružuje civilizovanom čovečanstvu kroz sve te stvari. Jezik. Kad vi učite dete jeziku, to je isto način. Jezik se na određen način govori, ne bilo kako. Od bebećeg jezika mi stalno se trudimo da razumemo šta nam je dete reklo svojim bebećim, prevedemo to i vratimo mu i posle počinu da se javljaju reči mama, tata, baba i ostalo. Ali ne bilo kako, nego kroz to što korigujemo. Znači, tu je stalno reč o korekciji. A ono što je reagovanje je upravo učenje. A onda dođe do toga što je naša reakcija. Te neke reakcije u užem smislu predstavljaju kažnjavanje. Naša deca vrlo mala izlaze na ulicu i učestvuju u saobraćaju. Odmah ih navikavamo da ta pravila raspoznaju. I da prepoznaju da ne bi bila kažnja. Da prepoznaju šta je crveno-zeleno svetlo, da prepoznaju šta je zebra, šta je van zebre. I to je životno bitno za njih. Imali smo, nažalost, u praksi i primere da je roditelj otac pretukao dete zato što nije uradio domaći zadatak. Roditelji negde ne znaju da povuku granicu i da razumeju šta u stvari kazna znači i šta tom kaznom treba da postignu. A opet, kada govorimo o adolescentima, gde ne sme se preći granica da se ne ugrozi to nešto njihovo, pa da odustanu od želja, da se povuku o sebe i slično. Koji je savjet za roditelje? Kako i na koji način? Tu je zakon vrlo jasan oko toga da neko nekoga pretuče, a posle može da traži izgovor u, ne znam, pedagoškoj meri. Ako izuzmemo fizičko nasilje koje izaziva povrede, koje izaziva psihološki traumatizam, spada u zlostavljanje i ona je pod udarom zakona i tako se i tretira. O tome ne razgovaramo. A baš o ovom kažnjavanju, koje je u tim granicama? Pa vi u stvari, izvinite, molim vas, vi u stvari pokazate svoju nemoć kad ste udarili dete. Znači, to nije metoda koja je ikada urodila plodom. Šta dobijate? Dete vas se plaši i zarad sledećeg udarca koji može da dobije ili bola koga se boji, on će odložiti reakciju na to ponašanje. Naći će način drugačiji da vas prevari i plašit će vas se. Da li je to stvarno cilj roditelja da ga se dete na taj način plaši ili roditelji i porodice treba da budu baza gde će, na kraju molim vas, povod, domaći zadatak, mislim... Ali o tome, eto, slažem se da može mnogo više. Samo naknadno objašnjenje za nešto što je bilo iskaljivanje. To teško može baš da se tako linearno... Linearno, da, razgraniči. Samo kratko za kraj. Deo građenja odnosa i građenja i poverenja između roditelja i deteta i to je neophodno da bi
kazna imala bilo kakav efekat i da bi bila deo šireg konteksta. I da bi imala smisla u stvari. Hvala što ste govorili za tako stoje stvari. Nadam se da smo bar malo otvorili oči onim roditeljima koji nisu znali gde je granica i kako i na koji način u stvari da kažnjavaju ili da postavljaju pravila svoje deci. Hvala vama.